Guten Morgen, meine Damen i Gentlemans. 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 Dobar dan. Gledate još jednu epizodu iz serijala Najbolji burek. Najbolji bureci. Previo si logo, vidjeli ste logo, morao je da se povinuje moje volji, naravno. Znam da vam se sviđa serijal, vidim to po vašim reakcijama, a mi smo i dalje u potrazi za najbolji burek. Danas na udaru Babičanac. Neko mi je rekao da se u Babičku pravi najbolji burek, to je da su oni veliki majstori, pa ajde da vidimo da li će Babičanac da opravda to. Come on, let's go! Come on, let's go! I sad sam se setila da uzem salvete, verovali ili ne, ali bile su mi bukvalno pred nos. Malo se mi jedan put dešava, gledam u to, ja ne vidim. Lepo izgleda burek. Da, žena izvadila... Ti je biraš li ili? Ti izaberi, na koji će ti nešto... Što je vruć? Što im je rak? Ovaj za mene. A meni će daš ili koje? Čekaj, prvo da ću uzem ovaj. Izvolite. Tačno, meni da ovaj post pljeskan, tačno sam znala. Jel ga vidim? Ovaj je baš po tvoj ukus. Ovaj je po moj ukus prepun sa sirac. Svaki je po moj ukus, inače, da se zna. Evo ti salfeta jedna seljaku. Uzeo sam već salfetu. U džep sam stavio da mi vire. I nemoj da počinješ dok se ne slikamo i dok ne otvorimo jogurt. Samo ovo što pada. Burek je 140 dinara ovde. I da, burek je sa sir. I možda mi dvonjkate koliko hoćete po komentari. Jedite burek umjesto što jedete g. To je to. Može i sa sir, i sa spanać, i s meso, i... Sa krem. Sa krem možda jedete... Ne. Ne, nikako. Ne. Pizza s krem, burek s krem... Nikako. Znači, sve mora da propaste s takve neke gluposti. Znaš ima pizza s krem? Sad si isto kao ovi što je s meso, mora se upropasti sa sjetom. Burek mora da bude slan, a unutra nek stave ako hoće pečenje goluba. Sladak burek. Otvori mi jogurt, robe. Neću. Ovo kako da ne. Otvori. Beš tamo. I konačno da krenemo. Burek se oladi dok... i dalje vruća. Ti ću daš veliku ocenu, da vidim ono. Prepunio se sve. To mi se sviđa. Malo kažem da je baš ukusan. I krckav. I vruć. Malo je preslan. Moj nije. Možda sir. Kod tebi ga malo sir. Od istu kolu te nam je dala, žena. Dosta više toj. Gledaj ga šta je. Odličan je burek. Burek je odličan, sve si izgura. Samo glitkaš. Ja što malo kažem da kore su fine, krckaju, sir lepo raspoređen, sir lepo raspoređen, malo kažem i da je ukusan. Meni je malo preslan, a ja nisam osoba koju smeta slano generalno, tako da je skroz okej. I ono što mi se sviđa jeste da uopšte nije masan, mislim uopšte. Masan je taman koliko treba da bude, spoljna korica krcka, unutra je meko i ima sir. Vrlo sam zadovoljna. Ukusan burek i na kop. Golema čak je, jeste. A 140 dinara. Normalno. Zabrađeno. Što je ovo krčica?
šta sam ja tebi rekao za toj veličinu? Nisi kompetentan. Ljudi moji, Ivan nije kompetentan da određuje veličinu hrane. To je to. Njemu su mu oči gladne. Ja mislim znači, da baš, oči su ti gladne. Ja mislim da baš jesam kompetentan. Ne. Oči su ti gladne. Isto ko što ja nisam realna s neke stvari, ti... šta? Nije realna. Hoćeš malo da zalutaš u krivinu? Ako može, loke, bre, ah. Može. Pa može. Idi uzmi celo te psiče i jedi, pa će ti bude dovoljno. Da ga pukneš, znači stvarno. Ajde, čujem ocenu. Ajde, 1, 2, 3, brzo. Ocenu sad dolazimo do ono što sam ti rekao, da ne budu, da se samo zaokruži na celi broj, to jest na pola, nego da ima i između, jer ovaj mi je između. Nije mi... Može da pedal tvoriš, to je to. Ali nije. Ja sam rekla što sam rekla. Ja ću pripravim ocene. Aj prvo ti. No. Ne brešim se na očare da natuknem nos. Pa nisam toliko mogu da se brišem tu majicu. Ne znam ja. Od mene je devetka. Cvrsta, golema devetka. Burek je odličan, ali s obzirom da smo kod Dineta, Bridženicu jeli mnogo bolje, mislim mnogo bolje. Nije mnogo mnogo, ali je velika razlika generalno. Niko ne mogu da dam desetku ovde, znači cvrsta devetka. Sir je lep, ali nije baš po moju ukus. To mu gledam kod zamirku, nekako mi je nestao. Inače, sve u svemu nemam neke grupne zamjerke, sasvim korektan burek i plus je jeftiniji nego na ostala mesta. Ovdje je po grad, uglavnom je 160, a ovdje je 140, a jogurt je 40. Znači devetka, aj ti. Evo, Dina je bio koliko, 9,7 sam rekao? 9,5 si dao. Dobro, ja sam rekao ovako interno. 9,7, ova je 9,3, znači između... I ovaj je 9,5, isto. Pa će kažeš, ja zbunjujem ljudi. Znaju ljudi šta mislim. 9,5, isto. Ja imam samo da kažem ovo. Sad nismo izmastili haubu, ali još imamo pravo sam kola, ali ima malo masno. Od sljedećeg epizoda ima... Staljen će da razvučem. Slobodno, ženo, radi koje hoćeš. Hvala mužu. Ništa. Ovaj burek je definitivno najnemasniji do sad, ali apsolutno toj mu ne smeta na ukus. Vidim, bukvalno mi prsti nisu uopšte masni. Kakav je burek kad se umastiš prst? Odličan. Jeste masan... Šalim se. Šalim se, lepo. Jeste masan, samo nije neko je masan da su bačkaš ko svinja i to mi se mnogo sviđa. A možda se mi danas nešto naročito kulturno, ne znam drugo šta bi moglo biti, neću da skinem naočare. Po Z sam s naočare. Ide gas. Nikad nećeš biti gas. Dragi moji ljudi, ako vam se svidio ovaj video, znam da jeste. Like, share, subscribe ili ti zaprati. Više Ivana nema u ovom serijalu jer mi mnogo ide na živce. Znači, ljudi skadar prolazniče. Znam da ste uživali i da volite da nas gledate kako jedem mo. Izvinite, samo da pitam, lajkovali li ste video? I svašta nešto, zato nas podržite i pošaljite ovaj video prijateljima da svi zajedno gledate kako burek jedemo. Doviđenja, prijatno. Idem da izvršim nasilje nad jednom osobom.